pogledajte kakva su sve prava data učenicima. Pa mislim, na kraju ćemo, ne znam, doći do toga da smanjit ćemo ocenu na vladanje, vrlo dobro 4, zato što profesor nije mnogo dobio batine. Svojim modelom i primjerom možemo dosta toga da učinimo, jer škola osim obrazovna, ona je i vaspitna ustanova. Da li je naša prosveta i obrazovanje sistematski menjanjem određenih zakona u poslednjih 10 godina pre svega naše obrazovanje nazadilo? Pa totalno nazadilo, barem tako neki kažu. Mi, nažalost, povodom svih ovih krize koje su nam se dešavale, imamo decu iz porodica koje jedva preživljavaju danas. Gde roditelji nemaju vremena. Tako je, za vaspitanje dece, i šalju ih u škole kojima je zakonske promene su oduzele vaspitnu ulogu i dodelile samo obrazovnu ulogu. Ako bilo šta uništavamo što je novo, mi u stvari uništavamo nešto što je naše. Jako je teško naći način na koji ćeš ti da usmeriš dete na pravi put. Nisu deca krivi su roditelji, krive porodice, krive društvo.